Pa jest! A šta vi snimate za neku televiziju? Da, ovo je za televiziju! Ja vas jebem, a vi cvetate, tako se zove televizija. Ja, vi me jebete, a ja cvetam. Tako je, gospodine, to je najnovija televizija. Pa to je lepa televizija. Ja to kažem. Ja to kažem, pa baš to. Ustite, druga. A kada televizija ide? Svako večer posle 12. Zbog cenzure, gospodine, zbog cenzure. A zbog cenzure. I ove fine cure. Pustite to i kažite da ja karam. Da. Debile. Aha, znači vi volite debile. Debile. Volo debile da opalim po pički i po kucu. Aha, jeste vi nekad jebali muškarca? Ne. Ja ne volim muškarca. Ali vas, a šta ako vas vole muškarca? Ja volim samo pičku. Pičku. A. Pička, pička. To mi će pička, pička. Daj mi pičke. Aha. Znate? Da. Razumem vas ja to tako. Ja volim, toliko volim pičku. Da je to strašno. Ja toliko volim pičku. Da je to neverovatno. Pa da. Da. Čekaj. Da. Mora se se osloviti. Samo lagano, samo lagano. Ujebote paštu. Ujebote. Svakog jutra podignem glavu, jer znam da moram.